Avioni, kamioni, avioni. U stvari neću ja, to će Zvonko posle da otpeva. Večeras nam je gost večeri Zvonko i naravno Bobby Gypsy. Jesi ti pevao nešto? Dobro večer, nisam još, ali ne mogu da stignem pored tebe. Ti nikako ne avioni, pustaš. Avioni, kamioni. Ti nikako ne pustaš taj zvučnjak. Nije ovo zvučnik, ovo je mikrofon. Ajde reci nam ukratko šta nas u buduće očekuje ovde u Gypsy klubu. Vidim ima tri gosta. Ukratko da ne gubimo vreme, znači 18. i 19. nam gostuje Miki Ćortan i Acko Nezirović. A 4. i 5. marta Julija Bikova. To je ono povodom dana žena, ali pošto je Julija Bikova, je verovatno za nas muškarci. To je za naš dan. E, dobro. Ja. Za vaš dan. Nešto si mi ozbiljan, da, šta se dešava s tobom? Pa, problem je o tome, svi piju, ja ne smem, tu mi je žena danas. Žena, dobro, otvore ženu i ja ću svoju, idemo unutra da popijemo nešto. Važi, dogovoreno. A vi ako želite da se provedete lepo u klubu Gypsy Ritam, možete nas slobodno posjetiti, vidite da imamo tri gosta. Bobby, ja idem da pijem, ti kako hoćeš. Ajde, čao. Ja čekam dok ne ode žena. Yes, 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 yes.